Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, danas ćemo igrati FIFA 15. Ljudi, danas ćemo otvarati samo pekove, znači u ovoj epizodi samo otvaramo pekove. Malo pre mi je neki dečko poslao na Facebook stranici, e Serbijani imaju pekovi, ovi promo pekovi, otvara ih, vidi šta ćeš dobiti. I sad ćemo da vidimo da li tih pekova ovdje imamo. Samo da vidim, okej, tu su ti pekovi. Samo da vidim koliko košta, 1.350, nije 350, nego 35.000, mala greška. Okej, ja rekao ne stade pek, čekaj koliko ovo još traje, sat i 33 minuta, možemo stići lako da otvaramo ove pekove. Kao što vidite gore imamo 526.883 novčića, tako da otvorit ćemo preko 10 ovih pekova. Što se tiče ovih pekova, oni su mnogo jači nego ovi pekovi, zato su i skuplji, i to su promo pekovi koji dolaze samo ponekad. I evo, imao sam sreće da budem na Facebook stranici i da vidim taj komentar da je čovjek postavio otvaraj te pekove, pa ajmo da vidimo šta ćemo dobiti u prvom peku. Idemo promo pekovi, po prvi put ih otvaram. Alex. Wow, brate, kako loš pek. Isakson, Alex. Suarez, Fellaini, pa daj nekog dobro. Jao, brat. Ja rekao Azar, onaj brat iz Chelsea, ovo njegov brat. Za malo da dobijem srčku. Ja rekao Azar, brate, naš koliko košta Azar, brate. Ovo njegov brat, onaj mlađi iz Minhen Gladbaka, ja mislim tamo igra, brate. Pa da li je moguće, ja rekao onaj Azar, brate, da li smo šta dobili još, Keita. Wow, brate, kakav je ovo pek. Ovo neki promo pekovi, brate. Dobio sam Azara, ali ne pravog Azara. Idi, bre, dobili smo brata od Azara. A on je mnogo loši futbaler i nije tako dobar kao onaj Azar iz Chelsea. Šta se događa? Nešto koči, nemam pojma šta se događa. Sad ćemo da vidimo. Nadam se da će otkočiti. Idemo. Pa čim ja snimam epizodu o promo pekovima, mora da koči. Evo nešto koči. Pa možeš da otkočiš, molim te. Prokletinja. Šalim se ljudi, pa šta se sad dogodi, majke ti. I koliko sada čekam ja ovdje? A? Jeli promo pekovi, jeli FIFA? Okej, evo ga. Otključalo je. Idemo dalje, da vidimo koliko ćemo uopšte moći da otvorimo ovih pekova. Ja mislim da ću moći... Šta se događa? Zašto ja ne mogu da uđem tamo? A? Updating neki, okej, morat ćemo da sačekamo. Pisalo mi je malo pre kao ne možeš da uđeš da otvaraš pekove. Zašto ja ne mogu da otvaram pekove kad imam novčiće bre? Šta se događa? Ućeš sada pojedem džojstik. Aaaa, šans. Ajde bre, šta ga update'eš sad u sred klipa bre. Nemoj da me zezaš. Nastavljamo dalje ljudi moji sa ovim pekovima. Da vidimo šta ćemo dobiti u sljedećem promo peku. Imali smo male probleme, ali sam ja to uspješno rešio. Idemo dalje sa otvaranjem. Ajmo da vidimo u drugom peku nekog dobrog igrača. Wow, zašto ja dajem 35.000 novčića, brate, Naldo, najbolji igrač. Ovaj Rodriguez nije loš igrač, ali ne vredi neke pare, brate, kakvi su ovo futbaleri. Da li mogu dobiti nekog boljeg futbalera, šta je ovo? Jeste da dobijete veliki broj futbalera, ali svi su oni tanki, uopšte nije neko ono, da kažete, igrači na quick sell, ajde, svi napolje. Ljudi moji, da li mogu dobiti nešto u ovim promo pekovima? Ovi pekovi su za sad najgori. Ajmo. U prošlom pek otvaranju smo dobili dobrog futbalera, to je bio David Silva. Ali sad čovječe, ni blizu Davida Silve ništa. Okej, sve su to dobri futbaleri, ali nema niko da vredi bar 10.000. Campbell, Košta... Pa brate, daj mi nekog futbolera, šta je ovo? I problem je što se tiče ovih pekova, sve teže i teže odustati. Znači kad krenete nizbrdo da trošite pekove, idete do krajnjih granica i trošite sve pare. Tako je bar kod mene, a ja mislim i vi tako radite. Idemo! Hernandez, Chicharito, najbolji igrač. Pa brate, stani, Facio, Hussein, Hernandez...
Ok, tu smo dobili 1000, ma nemoj, ja dao sam 30. 1035, tačnije. Idemo ljudi na sljedeći pack. Možemo otvoriti još, samo sekund, još 10 packova sigurno. Čak 11, pa stani u 11 ovih promo packova. Ako ne dobijemo nijednog dobrog igrača, stvarno će biti haos. Potrošio sam toliko novca, mogao sam da sastavim 3 tima za te pare. Pogledajte ovo, brate, ništa. I turbe baka. Pa stani, šta je sa pekovima, dajte mi nešto dobro, brate, šta je ovo? Šta se ovako pojavi, idemo quick sell sve odjednom. Ništa me ne interesuje, pucam pare ljudi moji ovde. Brate, daj nešto, 35.000 košta jedan ovaj pek, brate. Daj, brate, Modrić, dobro je. Dobro je Modrić, bar on nešto košta. Ne znam koliko košta Modrić. David Luiz također može da košta neke pare. Cahill, ok, ovaj pek me malo vraća u život. Šta je ovo? Dobili smo još jedan pack free, ok. Dobro je, brate, bar jednog futbalera da valja. Čekaj, bre, marš odavde. Čekaj, taj free pack mogu otvoriti sad, samo da vidimo kakav je to pack. To je onaj najklasičniji pack. Verovatno ništa ne možemo dobiti u njemu. Ne dobijemo u ovom promo packu, a kamoli ovde. Tako je, kao što sam rekao. Idemo dalje, ljudi moji, sa onim packovima. Nadam se da će mi doneti još nekog futbalera. Šta je ovo? 2000, okej. Okay. A quick sell 37. Zamisli kao uradim quick sell. I ode 2000. Samo sekund, promo packovi. Pa molim vas, mora još Modrića. Nemojte me zezati. Samo sekund. Ajde da prebacimo Modrića tamo, pošto je on skup igrač. On košta oko 50.000, ja mislim. Ok, neka ga tu Modri. Idemo dalje, ljudi moji. Gdje su pekovi? Sad sam se malo izbunio, iskreno. Potrošio sam velike pare, a ništa se nije desilo. Čekaj, brate, samo Modrić za volko para. Pa daj, nemoj me zezati, brate. Mora bar još jedan neki igrač od 100.000. Boateng! Ne znam koliko vredi ovaj čovjek. Ima ocjenu 85, vrhunski je futbaler, ali ne znam koliko vredi, blind. Ok, Boateng je najbolji igrač u ovom peku, dobili smo još jednog. I Barba, ok, ovaj pek nije loš, onaj prethodni je bio mnogo bolji. Dobili smo skupljeg igrača, ovaj Boateng, nemam pojma koliko vredi, možemo provjeriti. Ajmo ljudi da vidimo koliko vredi Boateng, samo sekund. B-O-A, da vidimo koliko vrediš, sine moj. O, dobra cena, dobar futbaler, ljudi moji, vredi oko 20.000. Super, dobili smo ekstra futbalera. Idemo dalje. Ajmo dalje, nastavljamo sa pekovima. Znači sve ću pare danas da potrošim. Pa nek bude šta bude. Ali za sad smo dobili Modrića i Boatenga. Mora još neki dobar igrač. Ajde neki, brate, Robben ili nešto tako. Caballero, brate. Pa da li je moguće, u stvari, čekaj brate, Caballero, ljudi moji, samo da vidim koliko sam ovdje vajdio, ma nisam ništa vajdio, brate, ovdje sam totalno u minusu. Idemo do kraja, ljudi moji, šta da se radi, do nule ćemo svući sve. Ovi promo pekovi nisu nešto baš dobri, šalim se ljudi malo, ajmo da vidimo, ovaj pek donosi nešto dobro, mora. Vama, vupa, wow. Podolski, već njega imamo. Oblak. Pa vau, pa daj mi nekog dobrog futbalera. Hageland, joj ljudi moji. Pa šta će mi ovi futbaleri, bre, ljudi moji, čekaj. Quick sell. Idemo dalje. Jao, brate, kako pucam pare, pukao sve pare danas. Ali šta da se radi, bit će opet para, bit će opet novčića u FIFA 15. Idemo! David Luiz, još jedan. Opa, Đurđo, Varan, Welbeck, stani, David Luiz. Koliko li vredi ovaj David Luiz? To moramo vidjeti. Samo da vidim šta sam još dobio. Dost, okej. Znači imamo dva Davida Luiza. Okej, to smo uradili kako treba. Ove igračiće mogu prodati. Bio sam se malo zbunio na trenutak kad sam gledao šta radim. Ali dobro, ajmo da vidimo koliko je taj David Luiz, pošto ga imamo.
DAV. Danas dobijamo samo... Ne bre, ne David Silva, njega već imam. DAV. David Luiz. Okej, da vidimo koliko košta štoper. Wow, koja ti je cena, sine moj. Bolje da te nisam dobio. Ja sam mislio da je on skup igrač, ali on ne vredi ništa, samo da sklonim miš. Idemo ljudi dalje, ajmo da trošimo novčiće. Šta da se radi, nek bude kako bude. Sad žmurim. E sad sam dobio nekog dobrog futbalera. A 100% je neki dobar. Samba, Fernandinho, dobro. Vjudez, De Bruyne, Richards. Pa nismo opet dobili. Ja, ljudi moji, potrošim sve pare, šta uradim, brate. Ali sad ne mogu da stanem. Sad idem do kraja. Pa šta bude, bude. Ali, brate, koliko sam novčića skrcao, brate. Mnogo mi je žao. Nema veze, ljudi, idemo dalje. Ajmo, promo, pekoj, molim vas. Dajte mi nešto dobro, bre. Tulalan, Gerard. Pa jel moglo nešto starije, Kolocini? Wow, Pjati. Čekaj, jel ima nešto ovdje bre da valja? Bentner, brate, čovjek koji teško postiže golove. Wow, ostalo nam je još 123.000 ljudi moji. 125 tačnije. Znači, možemo otvoriti još 3-4 peka i to je to za danas. Eto, šta se desi kad otvarate promo pekove? Ne dobijete ništa. Gazola, brate, jeste, imaš ti ocenu, brate, ali ti ne vrediš puno, jao, brate, gledaj ovo. Wiltshire, okej, on je super, mada nije, on ne vredi neke pare. Kako smo danas pukli, ljudi moji, ko šišarka, čekaj. Jao, sunce ti poljubim. Koliko imamo, 21.000, znači otvaramo još 2 peka. Našta potrošik sve novčiće? Ne! Vidal! Njega već imam. Okej, pa dobro, Vidal vredi ne znam koliko, 20.000. Jao, dobili smo ovih dosta pozicija, dosta nekih dobrih stvari, ali brate, nekog igrača sada kažete da je odličan. Nismo dobili, iskreno, Vidal, send to club, transfer lista. Okej, šta imamo još tu? Samba, Žale, ma bešte mi svi sa očiju, potrošio sam sve pare danas. Jao, brate, koliko je možemo otvoriti još peko, još jedan pek, ovo je posljednji pek za danas, ovaj promo. I to je to, koliko skrcak para, brate. Subotić, wow, Enijama. Ljudi, dobili smo puno futbalera, puno ovih ugovora, sve ću ja to prodati, ali ne možemo povratiti one pare koje smo imali. Samo sekund, 4.000. A ja rekao da nagura na 35 da otvorimo još jedan. Ne možemo vratiti one pare sigurno koje smo potrošili. Potrošili smo mnogo para. I et, danas je takav dan loš u ovim pekovima da nije normalno. Ne znam šta da radim. Brate, prošli put sam dobio Davida Silvu. A za koje pare? Za mnogo manje pare, brate. Ovo sam skrcao sad para, nemoguće. Ali dobro, šta se radi, ajmo da potrošimo do kraja. Kad ide june, nek ide juže. Idemo. Ovdje juže, sine moj. Barneta. Čekaj, za koliko još pekova imam? Carvalho, brate, idi već jednom u penziju, nemoj me zezati više dok ćeš da igraš fudbal. Možemo otvoriti još 2 peka poslije ovog i to je to. Valeri! Domici, brate. Kakav futbaler. On nam je falio, znači. On nam fali, brate, nenormalno. 15.000, okej. Imamo para, sine. Da otvorimo još 2 peka i to je to. Sad se ne nadam uopšte da ću dobiti nešto. Jer kad nisam dobio u promo peku ništa, ovdje tek neću dobiti. Ma idi bre, kom. Zamisli koga su oni dali. Idemo, posljednji pek za danas. Zamisli sad Messi iskoči, a? Šta kažete, a? Varas iskočio, nije Messi. Skrcali smo sve kojince. Nema više pekova, nema više ničega. Dok ne stignu novi kojinci ili dok ne prodamo
ove sve futbalere koje smo dobili, ništa nećemo raditi što se tiče pekova, ali dobro. Kad prodam sve one futbalere koje sam dobio, imat ću dosta, dosta para. E, samo da vidim ovo. Gdje je onaj car? Boateng, okej, okay, on vredi oko 20.000. Vidal, čekaj, koliko vredi Vidal? Ajde da vidimo ova top 3 igrača. V i D. Arturo Vidal, koliko vredi on sad? Okej, okay, oko 24.000. Modrić. Luka Modrić, koliko on vredi? Oko 40.000, može se prodati za 40. I pa to je to. Znači mogu da izvučem jedno, pa ajde da kažemo, 150-200.000 od svih onih igrača koje sam dobio. I od onih kartice i od svega. Ali mi smo, koliko se ja sjećam, imali oko 500.000. Znači potrošio sam 500.000, a dobio nazad 200. Eto šta smo danas uradili. Ali dobro, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!